Dođi, lari, lari. Ti kad imamo odmah kako ne? A da ti kad sam se zrstva? Evo. Znači, podrum je puni vode? Da, da. Da. A? Da, da. Pa ja sa čižme, lari. Jedva s čižme jedu ulazim. Dođi, lari, dođi. Čekaj, to... Sve pored Keja, kuće. Sve koji imaju podrum. Pa evo i ljube komšije ima i on ime, ja i neboca advokata ti ima. Svi koji imaju kuće pored Keja, a podrum imaju podrum. Svuda voda. Evo piše. Dođi vamo, ej. A dokle je Đoko bila voda? E, tu od ovog... Ima viš kude je šašanje to ovo i platnice te flaše. Tu je bila zadnji put u ovoj godini. Pre neki dan kada došli. Dobro, sad hidroelektrana ne radi, valjda? Ja, radi 100%. A? Radi, radi, ili ne znaš što? Ne, ne, sad, u ovog trenutka. Oni su odluku da radi non stop... Čekaj, i sad misliš da radi na ovako visokom? Da radi... Ili je do sad radela? Evo, Keša, ponovo počinje. Večeras će se popne gore. Tu će dojde do tebe, a? Da mi si iz snegovi tijek koji se potopili... Gradašnička velika. Jeli? Aha. Pogled... Nije mnogo, ali je... Deluje kao reka.